Poštovani gledalci, kao što sam najavila, jedna divna humanitarna akcija koja se organizuje svake godine, a organizuje humani ljudi, ljudi velikog srca, članovi moto kluba Smederevo. Ovog jutra je sa nama Dejan Ivković, predsjednik kluba, ali i naša Slavica Ilić, predsjednica ili član humanitarnog udruženja Krilo. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, kada se približe ti praznici, uvijek razmišljamo da nekoga obradujemo. Motoklub Smederevo već 15 godina je pomagao i pomaže vrtiću Sunce, odnosno svim korisnicima u tom vrtiću, nosi obavezno na motorima novogodišnje paketiće. Dejane, kakva situacija ove godine? Ove godine je malo kompleksna situacija zbog stvarnog COVID-a. 19. deca ne pokađaju, ne idu u taj dnevni boravak. Mi smo htjeli da nastavimo tradiciju prvenstveno sa njima, pošto oni nama prave stalno i priredbu, radi nam crteže, jako su srećni kada dođemo sa motorima. Međutim, po preporuci radnika iz Sunca rekli su da ipak to preskočimo ove godine, da se ne bi zarazili i tako dalje, pa smo onda odlučili da nastavimo sa tom akcijom porodicama ugroženim socijalno i kontaktirali smo gospođu Slavicu, napravili spisak od 23 deteta kojima će paketići stvarno praviti neku, doneti neko zadovoljstvo i sreću. Evo, humanitarno udruženje Krilo je relativno skoro osnovano, vi ste se i registrovali nedavno, tokom ovog meseca, zvanično u APR-u, je li tako, tako Slavice? Je. Ali ste zaista imali akcije koje su nevjerovatne za ovo kratko vrijeme. Kako ste to uspjeli? Kako ste sada pomogli članovi motokluba Smederevo da dođu do one dece koje su zaista socijalno i materijalno ugrožene? Pa da vam kažem, spiskovi Crvenog krsta i spiskovi Centra za socijalni rad nisu naši spiskovi. Mi se trudimo da pomognemo ljudima koji ne primaju nikakvu socijalnu pomoć, a jel te ugroženi su. Koji su razlozi zbog kojih oni nemaju pomoć od države, u to ne zalazimo, ali svaka priča je proverena, znači, to nisu ljudi koji neće da rade, koji ne žele da rade, koji izbjegavaju i čekaju da im se servira na tacni, znači to su ljudi koji na sve moguće načine pokušavaju da zarade za svoje porodice, ali jednostavno ne mogu jer ili imaju veliki broj dece, primanja su mala, sad je i ovaj virus učinio svoje, tako da stalno nam stižu apeli, mi proverimo priču i odredimo prioritete, jel te? Za ovo kratko vrijeme mi smo imali par akcija koje su, jel te, bile, mogu da kažem, uspešne. Od januara se spremamo ozbiljno da krenemo da radimo, jer sad imamo i članske karte i vidjet ćemo da što veći broj članova uključimo u naše udruženje, kako bismo mogli da ostvarimo ciljeve. Jer ja kažem, ta članarina koja košta, ne znam, 200-300 dinara, odredit ćemo cenu na mesečnom nivou, druga udruženja rade na godišnjem nivou. Ja bih ipak da to bude na mesečnom nivou, da bismo mi svakog meseca mogli da pomognemo nekoj porodici. To je jedna kutija cigareta ili jedna milka čokolada velika. Svako može toga da se odrekne. Ako imamo 1000 članova i 1000 ljudi se odrekne jedne čokolade mesečno ili jedne kutije cigareta, mi imamo 300.000 dinara na raspolaganju da pomognemo i da dignemo jednu porodicu. Naše nije da izdržavamo te porodice do kraja života. Dovoljno je samo da im pomognemo da se dignemo, da se dignu ako krenu da padaju, da počnu da žive normalan život i mi ćemo računati da smo odradili dobar posao ukoliko nekome tako pomogne. Divno, Slavice, evo i ovo je način da pozovete sve ljude velikog srca koji imaju vremena i koji naravno žele da vam pomognu i da se uključe u sve vaše aktivnosti. Gdje mogu da vas nađu? Da li već imate svoj prostor? Tako je, mi smo iznajmili prostor u tržnom centru Danubius, drugi sprat, lokal 247. Radno vreme nam je od 8 do 14. Zbog toga što ljudi rade, možda ćemo i pomeriti da to bude do 17 časova, da i oni koji rade mogu da nas nađu. Tako da, eto, apelujem na ljude da dođu, da se upoznamo, da porazgovaramo. Ne mora niko da se učlani ukoliko ne želi, ali naši ciljevi su zaista plemeniti i svako ko ima srce, a Smederevci su ljudi sa srcem, razumeće ono što mi radimo.
Dejane, da kažemo da ste vi u stvari prikupili novac, tim novcem ćete kupiti ono što je potrebno za jednu porodicu, odnosno za tog mališana koji će dobiti paketić. Kako ste, na koji način odlučivali, šta će biti sadržana paketića? Pa, mi smo pokupili novac od članova, to je dobrovoljni, da kažem, prilog našeg članova, pošto svima dosta, nas ima 40-ak u klubu, neki nam je fond 40.000 dinara, da kažem, svi su dali po 1.000 dinara. I onda smo sa Slavicom se dogovorili da to ne budu baš paketići sa, ne znam, kineskim igračkicama koje neće vršiti posao deci nikakav, nego Slavica nam je odvojila koji je broj muške, koji je ženske dece, koji su otprilike u uzrasti, pa ćemo onda gledati da to malo pomogne i roditeljima, mislim, više da faktički pogleda roditeljima, a i da malo raspoloži decu sa tim slatkićima i ono što i treba da bude u paketiću. Sa Slavicom sada prvi put sarađujemo ove godine i krenula je baš onako lepa saradnja, zato što oni pedantno nam, šta mi znamo da kupimo, mislim, a da pomognemo tim porodicama. Tako da nam se Slavica uputila decu. Kako ćemo, i dogovorili smo se zbog pandemije da to ipak bude na otvorenom prostoru, i zbog te distance, i ako nas posluži lepo vreme u nedelju, će to biti lepa jedna akcija u fontani. Vi ćete organizovati, jel tako, neki štand gde će moći da dođu deca sa svojim roditeljima. Obavestili ste ih, jel tako? Već ste ih obavestili. To je u 11 sati. Akcija počinje u 11, jel tako? U 12. U 12, znači u podne, u nedelju na gradskom trgu. Moram da vas pitam, kada je reč o motoklubu Smederevo, vi ste do sada imali zaista dosta akcija i dobrovoljno davalaštvo krvi takođe je vezano za članove vašeg kluba. Šta ste, kako protekla ova godina, bez obzira na to kakva je ona bila? Bila je pandemijska, bila je zaista zastrašujuća. Da li ste imali neku akciju kao prethodnih godina? Ove godine, početkom godine, smo imali akciju za malog Luku Petrovića iz Osipavnice. Mi smo skupili nešto novca što smo mogli od naših, da kažem, sponzora i članova iz kluba i sa predsjednicima mesnih zajednica Osipavnica i Logavčina napravili smo akciju, oni su pravili dobrovoljne te humanitarne utakmice fudbalske, a mi smo išli motorima, malo vozili decu po dvorištu i pravili omasovljenje, tamo su bile kutije gde smo skupili. Inače, krv redovno dajemo, naše su, što kaže, i slike u Smederevskoj transfuziji, to se više ne daje, tamo se više ne daje krv, ali učestvujemo u Domu kulture ponedeljkom, mada ove godine je bila malo teža, malo su bili zaraženi, malo je više bilo i nekih saobraćenih nesreća, jer nama ipak, mi se bavimo sportom, nama je ipak prioritet bilo gde u Srbiji da treba krv za nekog našeg, da kažem, drugara, brata, bajkera, mi idemo i dajemo tamo. Tako da i nije baš bilo nešto posebno akcija, nažalost, ali nadamo se da će ovo sve proći još jednom, pa ćemo... Dene, vi ste se borili protiv COVID-a. Jeste, ja sam dve nedelje bio u toj kućnoj izolaciji i temperatura i, eto, hvala Bogu, pregurili smo i sad sam dobio poziv od transfuzije da dam krvi, da prijavim da sam prelažao, pa možda antitela budu mogli pomoći nekome. Kako su prošli ostali članovi motokluba, da li su bili zaraženi, da li su bolovali? Otprilike 70%. Znači 70% članova motokluba Smederevo je bilo zaraženo. Neko sa jačim simptomima, neko sa slabima, ali su registrovani kao bolesnici. Ozdravili su, sad su dobro. Hvala Bogu. Divno. Kakvi su vam planovi, Slavice, za narednu godinu? Pa, mnogo planova imamo, da će Bog da budu uspešni. Evo, već od polovine januara samo praznice se završe, počet ćemo akciju za jednu porodicu iz Dobrog Dola. Neću unaprede da pričam ništa, u pitanju je samo uvođenje vode u kuću i kupatilo za porodicu. To je nešto konkretno, zaista. To je ono što mora da se odrazi. A kako dolazite do tih priča i saznanja? Ko je u stanju te socijalne potrebe? I šta mislite, da li ima više sirotinje i siromašnih na selu ili u gradu? Na selu.
Na selu ih ima mnogo, jer evo, mi od kako smo počeli da radimo, mnogo apela nam stiže i mnogo molbi da obratimo pažnju na neku konkretnu porodicu. Mi još nismo stigli sve da ih obiđemo, ali sticajem okolnosti u svakom od tih naših okolnih sela znamo nekog, pa se raspitujemo kakva je situacija. Ko može da proveri. Jeste i zaista nema laži, nema prevare, ti ljudi su stvarno ugroženi. Imamo mnogo ljudi koji su bili i materijalno obezbeđeni kad su planirali porodice i dobili su po troje, četvoro, petoro dece, sad su ostali bez posla zbog ovog stanja kako jeste. Rade u nadnici, rade fizikaliju, to je nešto što ne može da izdržava šestočlanu, sedmočlanu, osmočlanu porodicu. Koliko samo jedan radi, je li tako, ili da. Dvoje? Pa kad je toliko dece u pitanju, obično radi samo otac i onda od te jedne plate zaista ne može, a ti ljudi nisu, nemaju pravo na socijalnu pomoć i na, ne znam, ja pomoć države, možda neku jednokratnu, a pomoć im je stvarno potrebna. Vi ste u Danubiusu na prvom, drugom na drugom spratu, lokal broj 247. Eto, još jednom našim gledalcima informacije i poziv da dođu i da vam se priključe. Dejane, gde ste vi, gde se nalazite, kako mogu oni koji žele da vam se priključe da dođu kod vas? Naše prostorije su Filipa Višića 1, to je bivša radikalna stranka, tako svi znaju su da reci. Svakako ima motor, vozačku dozvolu A kategorije i želi da prvenstveno ispoštuje bezbednost saobraćaja, kaciga, i ovo može da se priključi da bude stažista u motoklubu, pa nakon godine dana se vrši prijem ako ispunjava sve te uslove, ne pravi probleme i tako dalje. Pretpostavljam da ćete i sa Agencijom za bezbednost saobraćaja održati, imali ste dobru saradnju, održati predavanja. Evo sad je Duško Pešić i direktor, novi direktor Agencije za bezbednost, sada koji je nebrojeno puta dolazi u Smederevo i sarađuje sa vama i sa našim gradskom upravom, odnosno sektorom za saobraćaj. Hvala što ste došli ovoga jutra, što smo ispričali ovu divnu priču kao podsticaj i za druga udruženja i organizacije da se bave humanitarnim radom i da znaju da je pomoć i te kako potrebna mnogim ljudima. Ovo je sad konkretno nešto. Sigurno ćemo pratiti i tu vašu akciju kada je reč o toj porodici u Dobrom Dolu i uvođenje vode. U 21. veku porodica nema zdravu pijaću vodu. Odnosno nema pijaću vodu, nema tako? Vodu to je nevjerovatna priča, ali dobro, ima i takvih priča, ali ima i tako dobrih ljudi kao što su Dejan Ivković i Slavica Ilić i naravno i svi njihovi članovi i ljudi oko njih koji se bave ovim divnim stvarima. Hvala još jednom i srećnim vam praznici. Hvala također.